Dobar dan i dobrodošli u Brzi bioskop. Danas ćemo pogledati jednu akcionu dramu pod nazivom Suncokret. Udobno se smestite jer krećemo. Na početku filma se bivši gangster Otay Sik vraća kući. On je nedavno pušten iz zatvora i obećao je sebi da neće nastaviti sa svojim starim životom. Njega se i dalje plaše i poštovanje u svom gradu u kojem je vladao. Tokom puta vidimo ga kako čita svoje beleške. On piše o svim stvarima koje želi raditi u životu. Kada stigne u grad, on ode do restorana svoje majke koja ga je usvojila. Ona je znana kao dama suncokreta u gradu. Njena ćerka Hui Ju zamoli Tae Sika da dođe kasnije jer njena majka nije tu. Tae Sik tvrdi da nema gde otići, stoga mu ona predloži da ode do saune. Tae Sik prihvati savet i ode do obližnje saune gde je fasciniran automatskom bravom. On se igra sa njom dugo i time uznemiri jednog čoveka. Čovek ga nepristojno zamoli da se stiša i Tae Sik se izvini. Međutim, čovek se uplaši i iznenadi kada Tae Sik skine svoju majicu jer ugleda tetovaže. U drugom delu grada dva policajca gledaju bandite koji uznemiravaju ženu na sred ulice. Nažalost, oni se plaše da bilo šta urade jer banditi rade za gangstera Chang Mua, stoga odu odatle. S druge strane, Chang Mu kažnjava izdajnika. Svi u gradu ga se plaše, ali ne zna svako da je on bio Tae Sikov čovek pre nego što je on otišao u zatvor. Zato što nema gde otići, Tae Sik dođe do Chang Mua. Chang Mu je iznenađen i dočeka ga sa poštovanjem bez obzira na to koliko je godina prošlo. Tae Sik ga pozdravi i ode odatle ne želeći da ponovo bude umešan u kriminal. Prateći to, on ode do Chang Muovog rivala Yang Qi-a. Yang Qi ga dočeka i pravi se da mu je drago. Čim Tae Sik ode, on zamoli svoje ljude da ga pripaze. Sledeće, Tae Sik ode do restorana i nađe se sa svojom majkom. Žena je presrećna što vidi svog sina, ali Hui Ju je zbunjena jer nema pojma ko je on. Tokom večere, Tae Sikova majka ga hrani i Hui Ju je ljubomorna. Kasnije, Hui Ju ga odvede na terasu i kaže mu da prati njena naređenja ako želi živjeti ovde. Tae Sik samo pristane. U sledećoj sceni poznajemo političara Choa Pan-sua. On je korumpirani političar koji želi sagraditi shopping centar na mestu gde živi dosta ljudi. On se u javnosti pravi da je dobar i brižan, ali čim nije u vidokrugu, on vređa sve stanovnike. Umeđu vremenu, Tae Sik poseti kliniku. On želi da se otarasi svojih tetovaža jer ga podsjećaju na prošlost. Međutim, doktori kažu da bi uklanjanje koštalo mnogo novca i ostavit će mu velike ožiljke. Razočarani Tae Sik se vrati kući. Kasnije tog dana njegova majka uleti u Cho Pon Suovu kancelariju vređajući ga. Otkrivamo da on želi kupiti njen posjed za svoje planove, ali ona odbija da ga proda. Ona mu zapreti da se kloni njene porodice i ode. Uveče Tae Sik i Hui Ju se nađu na terasi. Ona mu šefuje, ne znajući da je bio gangster. Tae Sik joj ne spomene da je nepristojna i nastavi raditi šta mu kaže. Dok Tae Sik radi u garaži sledećeg dana, ona dva policajca ga posmatraju. Oni se prisete koliko je problema Tae Sik pravio pre nego što je otišao u zatvor. Zatim vidimo sećanje gde Tae Sik doslovno vlada gradom pre par godina. Trenutni gangsteri Chong Mu i Yang Qi su bili radili za njega. Čim je Tae Sik bio uhapšen, obojice su želeli preuzeti njegovo mesto, pa su postali rivali. Cho Pon Su je iskoristio priliku da postane političar. Trenutno gangsteri rade ispod njega i uvek se nadmeću. Hui Ju je na svom času i ima poteškoća shvatiti zadatak. Posle časa Tae Sik dođe po nju, ali njena nastavnica mu privuče pažnju. Oni odu na privatno mesto da popričaju. Ispada da su Tae Sik i ona bili momak i devojka nekada davno. Tae Sik joj zahvali jer je uvek bila dobra prema njemu i ode odatle. Oni Hui Ju jedu i tada ga napane jedan momak koji je opsednut sa Hui Ju. Momak odvede Tae Sika do napuštene zgrade gde ga pretuče sa njegovim prijateljima. Međutim, oni prestanu čim ugledaju njegove tetovaže jer ih to uplaši. Čim dođe kući, Tae Sik se krene starati o svojim ranama i Hui Ju je krivo jer pati zbog nje. S druge strane, Cho Pon Su je na sastanku sa Chang Muom i Yang Qi-em. On je nedavno otvorio najveći klub u gradu pod nazivom Proročica. On želi da mu jedan od njih pomogne u menadžmentu kluba. Oba gangstera žele dobiti to mesto.
mesto, što dovede do tenzija. Cho Pon-su objavi da će onaj koji mu uspe pridobiti restoran Tai Sikove majke dobiti mesto. Sledećeg dana, Chang Mu i njegovi ljudi dođu do restorana i krenu lomiti stvari. Međutim, čim Chang Mu ugleda Tai Sika, on se smiri i naredi svima da prestanu. Po prvi put, Tai Sik izgubi kontrolu i uhvati Chang Mu-a za vrat, pitajući ga šta je namerio uraditi. Tada se njegova majka pojavi i otera bandite, pa pita Tai Sika šta se dešava, ali on izbegne temu. Sledećeg dana se Chang Mu i Yang Yi nađu da bi isplanirali kako da zajedno oteraju Tai Sika iz grada. Tai Sik s druge strane uživa u svom životu do maksimuma. On pomaže Hui Zhu oko škole i kaže da želi otići na koleđ sledeće godine. Hui Zhu shvati da je Tai Sik odličan student, jer veoma lako rešava najteže zadatke u matematici. Uveče, Tai Sik stigne kući sa poklonom za svoju majku, koji je kupio od svoje prve plate, i njih dvoje se zagrle. Posle toga, Tai Sik također preda Hui Zhu kameru koju je oduvek želela. Isprva, ona kaže da je ne želi, stoga je Tai Sik uzme za sebe. Međutim, kasnije u toku noći, ona mu preda šolju čaja i pogleda ga. Tai Sik joj preda poklon i ona ode odatle srećna. Prateći to, on precrta stvari u svojim beleškama, koje je uradio. Sledećeg dana porodica ode na piknik pored jezera. Oni jedu, pevaju i zabavljaju se. Uveče, Tai Sik se iznenadi jer je njegov stari neprijatelj Byung Jin došao da ga poseti. On smireno savetuje Tai Sika da se preseli sa svojom porodicom, jer će Cho Pon-su uraditi sve samo da dobije posed. Dok pričaju, Yang Yi špijunira i informiše šefa o tome. Yang Yi odmah ode do Chang Mu-a i kaže mu šta je saznao. Oni smatraju da je Cho Pon-su poslao Byung Jin da bi ubedio Tai Sika. Naravno, ako Byung Jin uspe u tome, on će dobiti vodstvo u klubu umesto njih. Njih dvojica isplaniraju da oteraju Tai Sika i njegovu porodicu što je pre moguće. Zatim vidimo Tai Sika i Hui Zhu u bolnici, gde njemu uklanjaju tetovaže jer je sakupio dovoljno novca za proceduru. Na putu do kuće oni usput stanu da pojedu nešto i odluče da idu zajedno na isti koleđ. Sutradan, Tai Sik je na poslu kada Chang Mu i njegovi ljudi dođu do restorana pa ga krenu uništavati. Oni uhvate njegovu majku i bace je na zemlju. Tada Hui Zhu udari Chang Mu-a u glavu, ali i nju gurnu. Ona odmah odjuri po Tai Sika, ali kada on dođe, banditi su već otišli. Pobesneli Tai Sik ode do političareve kancelarije i zapreti mu da ih se kloni. Cho Pon-su ga pokuša učiniti svojim partnerom, ali Tai Sik odbije ponudu i ode. Yang Yi ima drugi plan kako da natera Tai Sika da se vrati u zatvor. On pošalje neke svoje ljude da ga pretuku u nadi da će se odbraniti i da će ga policija uhvatiti. On čak podmiti dva policajca da ga uhapse. Dok Tai Sik radi u garaži, banditi stignu i započnu borbu sa njim. Oni ga pretuku, ali Tai Sik ne reaguje, stoga plan propadne i oni odu odatle. Uveče, Tai Sik je u kući i govori svojoj majci šta se desilo. Kada se Hui Zhuin uhoditelj pojavi, on krene provocirati Tai Sika, govoreći da su ga pretukli stranci. On tada spomene smrt od nekoga po imenu Dopil, što drastično promeni atmosferu. Ispostavlja se da je Dopil bio pravi sin Tai Sikove majke i on ga je eliminisao. Nažalost, Hui Zhu dođe tačno na vreme da čuje sve to. Kasnije njena majka joj kaže da je posetila Tai Sika u zatvoru. On je plakao i pokazao je koliko se kaje. Te kako ga je upoznavala, ona je shvatila da mu je potrebna majčinska ljubav, pa ga je usvojila. Hui Zhu se nađe sa Tai Sikom na krovu i kaže da mu oprašta, jer je njen brat tukao majku za novac. Sledećeg jutra majka ištampa stranice iz Dopilovog dnevnika. Dok ga čita, ona sazna da je pre 10 godina Cho Pon-su poslao Dopila da ukloni Tai Sika. Došlo je do obračuna i tako je Dopil poginuo, a Tai Sik je otišao u zatvor. Ako mediji saznaju za dnevnik, ljudi će prestati davati podršku Cho Pon-su. Stoga mu žena zapreti i ode. Naravno, on nije čovek koji će odstupiti tek tako, stoga isplanira kako da eliminiše za svagda. Sledećeg dana Hui Zhu se vraća kući iz škole i tada je onaj momak opali ciglom, pa pobegne. On se također pobratio sa Cho Pon-suom i njegovim timom. Tai Sik i njegova majka odu do bolnice i vide da Hui Zhu nije došla svesti, te da joj je lice natečeno. Posle toga, majka izgubi svu nadu i odluči prodati svoj restoran. Ona želi da njena porodica bude bezbedna i krivi sebe za sve što se desilo. Tai Sik ode do Cho Pon-sua i ostali da im kaže da odlaze. Čovek ga uvredi i zahteva da odstrani svoju ruku
ruku za bezbednost porodice. Tajsik je spreman učiniti to, ali Cho Pon-soo zaustavi svoje ljude na vreme i pusti ga da ode. Međutim, ne znajući da je Cho Pon-soo poslao svoje ljude da mu uklone majku, Tajsik krene odlaziti. Gangsteri mu uklone majku i naprave da izgleda kao nesreća, stoga se Tajsik šokira kada ugleda beživotno telo svoje majke. Kuiju je i dalje u bolnici, stoga mora obaviti sahranu sasvim sam. Par dana kasnije njihov restoran je uništen i zemlja je uzeta. Međutim, zbog jednog detalja, Tajsik shvati da su mu gangsteri eliminisali majku. U međuvremenu, Cho Pon-soo i ostali otvaraju klub. Pobesneli Tajsik uleti unutra i pita ko je udario Kuiju sa ciglom. Naravno, onaj momak iskorači i ponosno kaže da je on. Tajsik kaže Byung-jinu da napusti mesto jer je samo on zaslužio ostati živ. Byung-jin mu zahvali zato što mu je poštedeo život i izađe napolje. Prateći to, Tajsik krene ubijati svakoga komu se nađe na putu. On napravi požar i krene se boriti sa 50 ljudi sasvim sam. On ukloni većinu, ali biva gadno povređen tokom obračuna. Ipak on ukloni Chang-mua i Yang-kia jer su mu uklonili majku. Konačno, on eliminiše Cho Pon-soo-a i dobije svoju osvetu. Momenat kasnije, on također premine zbog svojih povreda. Par godina kasnije, Kuiju je na koleđu, bolje nego ikada. U sećanje na Tajsika, ona piše svoje ciljeve u njegovim beleškama. To bi bilo to za ovaj film. Nadamo se da ste uživali, komentarišite šta mislite o njemu, a mi se vidimo u sljedećem klipu.